da pitam nešto što nije logično, jer nekako onda ispadne da pomažem da... Šta ćete da reći? Da budu bolji ljudi. Da, i da kažete ovaj, ajde da kažem istinu već koju neku pričate sa strane. Ovako ste rekli mnogo o sebi. Sad ne mislim odmah da se ne upale Šani Pablo, jer vidim stvarno kao da ste prvi dan ovde, pa za sve mislite da se misli na vas. Mnogi ste... Sačekaj! Dobro, mali u kriku te ništa nije. Ali nije smešno, ovo je meni... Ajde, istina boli, dobro. Definitivno, mislim da će Milan imati u ponedeljak puno posla i opet ću da kažem, mislim da neko nema problem ukoliko priča isto u krevetu, ovamo, onamo i kaže ovde za stolom, pa šta god to bilo, pa da mu pa se da ima, slušio. Pa da, i da ima, ja sam milion puta imao sa Miljanom problem i rešavao ga samo ja lično, bez potrebe za bilo čijom pomoć. Ajde, pre nego što saopštimo, ko su ugroženi, potencijalni, Nenad i Miljana, ako žele završnu reč. Mene mnogo zanima, pošto se stvarno nominacije su ove dovele u pitanje da svi lažu, da svi petljaju, šta vi mi stavlja ti, Nenade, pa onda Miljana. E pa ovako. Gde je Miljana uopšte? Meni su ove nominacije stvarno bile zanimljive. Jesu. Da. Nisu bile kao svaki put ono da svađamo, da se raspravimo, onako su bile drugačije skroz od ostalih. Generalno, pa neko je bio iskren, većina nije. Što prema meni, što prema Miljani, to je moje neko generalno mišljenje. Mada ja sve slušam, ali pojedince samo čujem. Ono što je meni bitno, to znam ko šta kaže, znam u kom smislu mi šta govori, tako da od onih što me zanimaju, ovi što me ne zanimaju, to mi je prolazno, samo da ubijemo vreme što se kaže. Generalno znam, verovatno ja idem, ne verovatno, nego sigurno u izolaciju. Opet nije Miljana lupam Uroš da sedi preko puta mene pa da mi to sad bude nešto kao poražavajuće, ne. Drugo, ja i Miljana smo, ajde, i živeli smo zajedno i prošli smo mnogo toga zajedno. I opet mi je onako zanimljivo bilo što sam čuo i o meni i o njoj u istom trenutku neko mišljenje za druga. Tako da, generalno, stvarno, i ova izolacija mi je drago što je prošla u tom nekom miru, gde i Miljana pokazala da može da bude normalna, da nemamo nikakav konflikt i tako da, ono, okej, je bilo stvarno nikakav problem, nije, i to je to. Reci mi iskreno, da li su ljudi štedeli... Ali nije samo Miljana, na mnogim nominacijama postoje mnogi reality učesnici kojima ljudi ublaže mišljenje. Da, pa da, pa to je generalno na svakoj nominaciji. Retko je ko rekao stvarno ono što misli. To ne znači da treba ljudi da ustaraju da kažu Miljana sran te bilo, ali da pričaju ne, naravno, drugo, ne treba. Jedno ovde, a drugo ali opet to govori o njima, a ne o nama. Mi smo samo nominovani, mi na nominacijama je. Drugim govorimo, oni govore o sebi. No, doći će vreme kad će i oni sedeti ovde, pa kad im kažeš sve to, mogu da se naljute, da se ne naljute, ali to opet ja mislim da treba reći iskreno šta misliš, ma šta god da je. Eto, to je. Miljana! Slažem se apsolutno sa Nenadom. Apsolutno znam kom i šta misli. Glupa nisam. Naivna u nekim situacijama jesam. Sve se slažem sa Nenadom. Što je rekao, što se tiče ovih nominacija. Polako, šta je sad? Jel si opet njegov te govori razreži? Ma ne, što se tiče Anđela, nisam očekivala. Jedino mi je to iznenađenje večeri, no dobro. Tako da, apsolutno, što se tiče Nenada, zaista znam i želim da će se pratiti sa velikim procentima ukoliko bude neko išao u izolaciju. To mu od svega srca želim. I to je to. Verujem da je ovo, ali Miljana je slušala, ja nijednu ružnu reč nisam rekao za nju, niti imam, kao ni za bebić. Rekao sam da, iako znam Miljana i sve, da jedini razlog, i rekao sam samo zato što se vodim onim od kad sam ušao, bilo bi jako nezahvalno da pošaljem čoveka koji, naravno, našla mi se i Miljana tu za sve, ali čoveka koji me od prvog dana bukvalno ovde hrani i ide... Znači, prvi dan je bitan godine i za nas nije nebitno. Ne, ali rekao sam samo od početka. Tako da, nikako, ono, ni ružna reč, ni ništa. I lepo sam to objasnio, a Miljana, kao i uvek, zna da sam ja tu za sve. Tako da... Apsolutno je Ivana, apsolutno je Nenad zaslužio, pokazao i dao se maksimalno ovom realitiju i apsolutno očekujem visok procenat glasova, da ga apsolutno ljudi podrže, da mu daju još veću vetru leđa za nastavak dalje. Hvala ti, Miljana. Ivana, E, na žalost ili na sreću nećete saznati procenat glasova, niko neće izaći iz zadruge. Laku noć. Laku noć. Čemba i stopla!
rekao mi je vođa. Idemo vođa! Ajde, doći. Ajde, bacimo. A, kako je? Drži. Fevra. Dobre. Evo. Za žurku opet ćemo ono daći. Sve ono.